Najveći trošak u svakoj firmi nema svoje mesto u bilansu. On se zove loša odluka. Nažalost, ne postoji konto na kome to piše, ali taj trošak se vidi svuda. Rasut je po celom bilansu. Vidi se u padu prodaje, u mršavom profitu, u potraživanjima u kašnjenju, u zalihama koje se ne obrćaju nego skupljaju prašinu, u neiskorišćenoj opremi, visokim troškovima, obavezama kojima ne finansiramo ništa pametno i korisno, u visokim kamatama i na kraju u stanju novca na računu koji nije dovoljno za miran san. Sve su ovo rupe kroz koje novac polako otiče iz firme, svaki dan. Sve su ovo veće ili manje rupe u bilansu zbog kojih umesto da idemo napred, šlajfujemo u mestu. Ali to nisu pravi uzroci problema, samo simptomi. Sve te rupe su retko kada posledica jedne krupne greške. Ne, zapravo su to posledica niza mnogih malih loših poteza koji vuku jedan drugi i koji se gomilaju i grickaju firmu godinama. Ali verovali ili ne, kada zagrebete dublje, vidite da sve te greške se svode na 3 ključne. Rešite njih i firma ide napred krupnim koracima. Moje ime je Dejan Ćirković, imam preko 15 godina iskustva u svetu bankarstva i financija i u ovom videu ću vam pokazati koje su to 3 ključne greške, kako nastaju i kako možete da ih rešite. Sve to na jednom jednostavnom crtežu, hajde da počnemo.